Direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Milan Božović kaže da iskustva sa srpskih puteva dokazuju da su letnji meseci najrizičniji za sve učesnike u saobraćaju i da je strožom kontrolom moguće smanjiti broj nezgoda i stradanja na putevima. Božović je rekao da će, ako bude bilo potrebe, kontrola vozača komercijalnih vozila biti pojačana na granicama i koridorima. Njihovo vreme vožnje je ograničeno i teško ih je naterati da se odmaraju ako su prekoračili određeno vreme vožnje. Ako bude potrebno, moguće je da se kontrola pojača, ističe Božović. U Srbiji postoji 2,5 puta veća verovatnoća da će neko nastradati u saobraćaju, rečeno je na početku kampanje Biram život koju je predstavila potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović. Prema rečima ministarke Mihajlović, Ministarstvo građevine saobraćaja infrastrukture zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja će u okviru akcije od grada do grada organizovati javne časove u cilju razgovora sa mladim ljudima, ali i razgovarati sa predstavnicima lokalnih samouprava o tome šta može da se uradi da se poveća bezbednost saobraćaja. Da podsjetimo, u samo jednom danu, u petak ujutru na autoputu Niš-Beograd u blizini motela Nais, poginula su 4 lica, a 2 su teže povređena. Do nesreće je došlo kada je kamion turskih registarskih oznaka naleto na 2 kombi vozila leskovačke registracije koje su se nalazila parkirana u zaustavnoj traci.